Zašto radite ovo? Molim vas. Ovo je moje venčanje. Ne samo da će tvoj jecaj napuniti reku, već i stvaraju niti na mojoj haljini. Naterat će sve devojke da tuguju zajedno sa njom, ali ta haljina mi govori da bi radije bila mlada. Dajna duša je u bolu, kao i moja glava. Potreban mi je još jedan lek. Priznajem da je njena ideja da iskoristi njihove suze da napuni reku bila genijalna. Ali da napravi tu haljinu, mislim da još uvek živi u prošlosti. Dok god mi pomaže da poplavim zemlju, može da radi šta želi, glupaku. Previše si... nežan sa njom. Znaš, onaj dan sam gledao u međuprostor i video sam njega sa druge strane. Njega? Da, Dekera. Ukletog ratnika. O, Uramasa, moj verni maču, ponovo si probuđen i ponovo sijaš. Ovo može da znači samo jednu stvar za nas. Nakon svog ovog vremena vredan protivnik je pronađen. Mora biti jedan od rendžera samuraja. Sva venčanja osim ovog jednog su otkazana? Da, Jaden ih je sve upozorio na kidnapovanje. Pošto ima jedno venčanje, tačno znamo gde će napasti. Pretpostavljam da ponovo moram da budem mamac mlada. Vidim da si srećna, jer ćeš ponovo nositi tu haljinu. Mike, svaka devojka želi da nosi venčanicu. Mija možda više od ostalih. Hej, obožavam pepeljugu. Okej, kad pronađemo lokaciju gde drže neveste, poslaću vam koordinate. A mi ćemo da ih spasemo. Nekada davno ja sam nosila takvu venčanicu, ali moja sreća je prekinuta. I sada će svi ljudi imati istu sudbinu. Zašto stojite tamo? Dovedite mi još jednu mladu. Kako lepa venčanica. A sve suze koje su pomogle da se napravi će uskoro poplaviti zemlju. Žao mi je što ti kvarim venčanje, ali potrebna nam je tvoja pomoć. Veruj mi, ja sam s mladom. Nemamo vremena da ti objasnim, ali veruj mi, ovo je za tvoju bezbednost. Ne brini, kratko će trajati. Nadam se da će se mugeri ubrzo pojaviti. Hoće, i mi ćemo ih srediti. Molim vas, samo budite tihi. Dragi prijatelji, danas smo pozvani ovde da podelimo veoma važan trenutak u životima ovo dvoje mladih ljudi. Njihova ljubav i razumevanje jedno prema drugom su rasli i sazreli i sada su odlučili da svoje živote provedu zajedno kao muž i žena. Tako mnogo venčanja u poslednje vreme. Naseli su. Dobar posao, mugeri. Dobrodošli. To je Dai, ona je deo osoblja gospodara Ksandreda. Sećam se da sam čitala o njoj u arhivskim podacima. Da vidim koji je najbolji način da ti poželim dobrodošlicu. Pink Rangeru samuraju. Ha! Da. Kako to malu tričariju si mi donela? Mislila si da si me prevarila, zar ne? Mislila si da ne motrim na tebe i tvoje jadne drugove. Sad imam i tebe i pravu mladu. Ne, ali sakrili smo.
Sada ćeš da pozoveš svoje prijatelje baš kao što si planirala, da ih nazoveš i da im kažeš kako si pronašla mlade. A onda im reci da odu do skladišta broj 32 blizu doka. Zaboravi, neću ti dozvoliti da moje prijatelje namamiš u zamku. Mislim da hoćeš, jer ako to ne uradiš, stvarno ću ovim nevestama dati razlog za plakanje. Jesi li dobro? Da, ja sam sa nevestama. U Shoretownu smo, blizu dokova, skladište broj 32. I Jadene, požurite. U redu, krećemo. Vrlo dobro. Skladište bi trebalo da je odmah iza ugla. Mora da je ovo. U redu sada. Idemo polako i smireno. Budite spremni na sve. Ne vidim ih nigde. Da, ni traga od njih. Šta? O ne, nasamareni smo. Dinamit! Ne, šta? Ne! Bum, bum. Vi rangeri samuraji ste ništa za mene. Odavno se nisam osjećala ovako dobro. Pogledaj ovu haljinu. Ona simbolizuje sve rasturene nade i snove. Kako je dobar osjećaj praviti žurku za neveste. Žurka za mlade koja je sastavljena od suza koji će povećati nivo reke Sancu i poplaviti vaš jadni svet. Ovo je vaš kraj. Napred, Mugeri. Otarasite je se. Šta? Kako je to moguće? Kako ste pobegli iz skladišta? Mislim da je vreme da ti malo plačeš. Nisam jedini ranger samuraj koji je danas kidnapovan. Ne! Dve neveste rangeri samuraji su duplo bolje, jel se slažeš? Kako je to moguće? Zapravo vrlo lako. Kada je Mija zamenila mesto sa pravom mladom kako bi zaštitila, pobrinuli smo se da ta mlada ima dvostruku zaštitu. I tako kada ste se vratili da kidnapujete pravu nevestu, pogodi koga ste kidnapovali umesto nje. Jadene, pronašli smo mlade. Skladište? Ko je otišao tamo? Naši dubleri. Dubleri samuraji! Baš super! Stanite! Hajde, bežite odavde! Tvoji dani pravljenja haljine su gotovi. O jel, to ćemo još vidjeti. Samurajzer! Moj harmonijum, prikažite se! Ranger samuraj. Ha! Spreman. Ranger samuraj, spreman! Ranger samuraj, spreman. Rangeri samuraji, spremni! Ranger samuraj, spreman. Dragi ljudi, skupili smo se danas ovde zbog jedne stvari. Rangeri zajedno! Samuraji zauvek! Imam samo jednu stvar da kažem. Mugari, napad! Loš izbor. Ha! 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 Ja! Ha! Spremni? Ha! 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 Ovi mugari su kao mravi na pikniku. Prava gnjevaža. S obzirom na broj zuba koji ću im razbiti, nadam se da imaju dobrog zubara. Wow! Pitam se